Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make him swerve. Bang, bang into the curb. Oh, word, we absurd, got the fire we can burn. Dobar dan, dragi žiri. Dobro večer. Dobro večer. E pa ovako da se predstavim, znači ja sam Aleksandar Jokanović i dolazim iz Leskovca. I danas ću vam pevati jednu pesmu. Inače, moj talent je pevanje, da. Verovali ili ne, pevam bolje od gospodina Ćelavog, ovog, tela reći, Šabana Šaulića. Inače, hteo bih da pohvalim backstage i šminkire i ove sve koji su me ovako adekvatno obukli za ovu priliku. Dali su mi čak i ove bisere plave, skupocene, koje ne mogu da nosim trenutno, jer me otežavaju vrat, osjećam se kao krava kad nosi ono zvono. Dobro, ajde, ipak moj talent nije humor, nego pevanje, mogli bismo da pređemo na pevanje. Pevaću vam pesmu od Šabana Šaulića, Otvori mi svoja vrata. Umoran od noći, slomljen od života, na mom je odelu, tragovi od kiše, i šave se ljubavi, bez tebe ne mogu više. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca. Zarobljenik, što te boli? Hvala, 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 to je bilo sve što sam pripremio za večeras i voleo bih da mi iskreno kažete šta mislite o mom pevanju i o svemu ostalom. Hvala. Neću reći da ste hrabri, jer ovo nije hrabrost. Sad ću da pređem na vi, zato što ne želim da vas vređam. Ali zaista mislim da ovo niti može da prođe, niti je za televiziju, niti je za uopšte ovaj narod koji ovde sedi. Ta ti znaš, ovco jedna crna bre, nilski konju jedan bre. Ti će si našla meni da kažeš da ovo nije za televiziju. Pa pogledaj se bre kakva si bre ovca bre, ono šišana bre. Govno jedno. Tebi, ko tebi dade u žiri da budeš bre? Gle kakva si bre, gle ne. Ma ne mogu se bre grudvom s tebe bre, ajde bre zemi me bre, idemo dalje. Ja sam već stisla x, nisam htjela da... Mislim, ne zbog onog što si nas kao isprozivao. Ali sve dalje... To je jedino bilo dobro u stvari. Ali sve dalje, mislim, stvarno baš. Šta pa ti znaš bre? Ovce jednu, dala si se tu za narkomana nešto će mi pričat bre. Ajde bež bre tamo bre u štalu, idi skupljaj bre. Jaja bre od kokoške bre, došla si tu. Gledaj kakva si bre krava bre, idi bre. Idi bre, bij se bre, bože bre, baci bre jednu sekiru bre, bože bre, da pucam bre, da ga pucam bre, ej bre. I bože me se. Ajde da čujem gospodina glumca šta ima da kaže za mene. Tako da što se stand-upa tiče, nije bio dobar, od mene ne. Ovo nije dar. To ako vi mislite da imate dar, svaka vam čast. Ja mislim da nemate. Ti ti mi kažeš da ja nemam talenat. Ovco jedna crna bre. Reko ti, mrš u štalu. Jajca da skupljaš. Za drugo i nisi. Ne mogu se ni s tebe grudvam, bezjebi me. Daj da čujemo gospodina Rastu šta ima da kaže. Nemaš kredibilitet. Izađi napolje. Dženja, hvala. Vidimo se. Ćao. Radimo ozbiljne stvari, idi šali se napolje. Puh, bolje da nisam ni došao bre, jebo vas, ja imam talent. Izađi napolje. Ja imam talent, vi nemate talent. Jebalo vas čokoladno mleko i žiri i sve. Ajde bre, idi bre, idite bre, svi bre, u štalu bre, svi, svi Sanu Nikolić pod ruku i... Znači, zovite nekog, znači, molim vas. Proklinjem dan i babu što me poslala. Kod vas ovde nemam talent. Mrš!